Mi smo se dogovorili da odmah po završetku Svesrpskog sabora realizujemo prvu našu aktivnost i mogu da kažem da je ovo i možda i prva realizacija onoga što je dogovoreno na Svesrpskom saboru u Beogradu. A i tada smo rekli i zapisali da ćemo ne samo dogovoriti se, nego i realizovati jedan ovakav čin, a to znači da će naš helikopter, a zavisno od procene potreba, da li jedan ili dva, svejedno, u ovom slučaju sada jedan, da će biti stacionirani ovde kod vas u Trebinju, na licu mesta, i oni će ovde biti praktično do 1. septembra, odnosno za vreme takozvane letnje sezone. Imajući u vidu da je ovo područje poznato po šumskim požarima, zaključili smo da bi bilo delotvorno da helikopter sa posadom bude stacioniran ovde. Tako da, evo, mi vam to sada na neki način dovozimo i predajemo sa željom da ga uopšte ne upotrebite. Odnosno, daj Bože da neće biti potrebe za nečim takvim, ali to je samo pokazatelj da ćemo mi u narednom periodu imati čitav niz aktivnosti, zajedničkih aktivnosti, koje su pre svega u interesu građana. Znači, mi ovde ne pričamo sada o političkim temama, pričamo o tome kako da pomognemo ljudima. Mi se bavimo širokim spektrom aktivnosti, od javnog reda i mira, borbe protiv kriminala, administrativnih i upravnih poslova, pitanje saobraćajne policije, granične policije, ilegalnih migracija, a između ostalog i pitanjima, naravno, i tog policijskog obrazovanja i svega toga, ali jedan deo segmenta aktivnosti jesu takozvane vanredne situacije. Zato mi je drago da smo danas ovde u cilju realizacije onoga što smo se dogovorili. Mi smo ovde spremni da sarađujemo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova non stop po raznim pitanjima, a eto, počinjemo od ovoga što smo obećali. Ovde će biti posada, to su ovi momci koji su ovde iza. Koliko vas ima? Četvorica? Trojica. I ostaju oni ovdje tokom cijelog leta? Oni će biti ovde. I helikopter će biti ovde non stop do 1. septembra.